Ćao drugari, nadam se da ste dobro. Kod nas je ovih dana poprilično ludnica zbog Charlija. Svi ga vole, jako sam srećna zbog toga i on se jako dobro uklopio. No, ovaj video neće biti o Charliju, već o jednoj drugoj temi koju verujem da pa malo ko zna kad su u pitanju vlasnici mačaka. Zapravo šta se dešava u odgajivačnici kada neka mačka odlazi iz uzgoja, kada odgajivač reši da mačku penzioniše. E, to se kod nas desilo, tačnije desit će se za nekoliko sati. Mi već par meseci planiramo da isključimo jednog našeg odraslog mužjaka koji ima 6 godina, on se zove Jelly. Jellyja ste videli više puta u videima, on je potpuno bela sibirska mačka sa plavim očima i eto, došao je taj trenutak da mi njega isključimo. Odradio je čovjek svoj posao, ja sam bila prezadovoljna njegovim mačićima, ali prosto nove mlade mačke dolaze, nova krv, kako mi to volimo da kažemo, tako da došlo je vreme da i njega penzionišem. Zašto to odgajivači rade? Pa prosto zato što uvek je dobro podmladiti liniju, uvek je dobro da nešto novo napravite, već prošle, kažem, 6 godina od kako je on sa nama i uzgoju, i onda odgajivač, ako dovoljno radi, može da vidite neke finese kod mačića, šta treba da doda, šta je do sada uradio, tako da sam ja sa Jellyjem prezadovoljna. Međutim, moment njegove kastracije, odnosno njegovog daljeg života, penzionisanog, jel te, je najbolje u novoj porodici. Zašto? Zato što penzionisane mačke, odnosno kastrirane mace, mace koje su već, kažem, imaju neke godinice, žele svoj mir, žele da im niko ne skače na glavu. To je prosto odgajivačnici nemoguće zato što imaju mačiće, imaju drugih mačaka, kažem, koje nisu kastrirane, opet imaju one neke svoje potrebe i zato odgajivači najčešće se odlučuju da kastriranu, odnosno penzionisanu macu poklone ili je daju za neki mali iznos, čisto simbolično. Ono što ja želim da verujem, a to je da odgajivači najviše razmišljaju kada su u takvim situacijama da nađu što bolji dom za svoju mačku, gde će biti mažena, pažena, gde će imati sve one uslove koje imaju kod njega. I to je meni jako važno. Ja sam našla Jellyju dom i mislim da sam mu našla savršen dom, tako da on još uvek nije naravno otišao. Prvo idemo kod veterinara, ide na kastraciju, imamo dana zakazanu za par sati, ali sve to kada prođe, naravno oporavak prolazi kod mene, onda ću, ja verujem da ću vam i to snimiti, vidjet ću, vodim ga u njegov novi dom i mislim da će biti zadovoljan. Kaže, meni je pre svega jako važno da on bude mažen, pažen i želim da verujem da je to i drugim odgajivačima mačaka jako važno. Snimanje smo morali nakratko da zaustavimo, zato što Charlie pravi haos, gleda se u ogledalo i hoće da ide kod mačića, a ja mu sada ne dam zato što će biti opšti haos i od snimanja nema ništa. No da se vratim na mog Jellyja. Još jednu stvar želela sam da vam kažem. Oni koji možda još do sada nisu kastrirali, oni su sterilicali svoje mačke, ono što je potrebno jeste da 12 sati pre hiruškog zahvata mačka ne jedi i ne pije, to je prosto nešto normalno i veterinar će vas uputiti šta zapravo trebate da radite, a ono što ću vam ja snimiti jeste kako odlazimo kod našeg veterinara na zakazanu kastraciju i onaj moment kada meni veterinar vraća moju mačku i da vidite kako se mačka ponaša i šta treba da radite, zapravo šta ne treba da radite dok se mačka potpuno ne probudi. Dođe Charleka. O, mačko velika. Dođi mačko velika. Pa njima veći to zabave. Veliko mačko. Mačko. Da ga vidite. Jellyka. Ozbiljno je tešak, moram da požurim. Htela sam da vam kažem da se nemate razloga bojati kastracije, odnosno sterilizacije. To je hiruški zahvat koji traje 10-ak minuta, čak šta više traje duže uspavljivanje mačke, tako da veterinar će vas uputiti u sve to, ali zaista nemate nikakve razloga za brigu. Ne, dala sam da ga penzionišete. Evo ga. Ništa, zoveš me, da, kad bude gotovo i mi dolazi. Tako je. Jeli, kad bude dobar? Ostavila sam Jellyku, oni će me zvati kad sve bude gotovo. Ono što ja volim, što moj veterinar radi, a to je da on proprati buđenje mačke. Uvek je u takvim situacijama bezbednije da mačka ostane kod njega, ne kod mene, tako da kad sve bude gotovo, on će me zvati da ja uzmem moga Jellyku nazad. Eto, to je toliko. Naravno, snimam vam čim ja njega dobijem nazad. Sve ćete vidjeti buđenje i šta ja to radim kad dođemo kući. E, drugari, posle par sati Jelly se vratio kući, išla sam po njega, sve je u redu prošlo, Jelly je dobro se probudio iz anestezije, zahvat je trajao jako kratko, tako da ono što mi je rekao moj veterinar, sve je prošlo u najboljem redu, tako da kao što sam rekla na početku nemate razloga da se bojite, ovo zaista jedna rutinska hiruška operacija. On je dosta budan, još uvek je pod uticajem anestezije, još uvek nije se potpuno probudio i zato u tom periodu ono što je jako važno jeste da se mačka ne hrani, znači ne sme ni da pije vodu, ni da jede, zato što još uvek, kažem, je pod utiskom anestezije, može slučajno doći do toga da se zadavi ili slično tome, zato se izbegava davati hrana. Evo, izašla je malo se tetura, zato moram da vodim računa, s obzirom smo na krevetu u visini, da se ne bi slučajno povredio. Ali evo, izvela sam ga da ga vidite, tako da, dobar je, potpuno je budan, samo što sam bio normalno da ide negde. Se potpuno lepo probudiš, ali evo, već lepo reaguje i na moj glas, i na maženje, tako da će ovo, ja verujem, za par sati sutra će već biti sve potpuno u redu. Da ne bi mi slučajno negdje odletao ili povredio se, moram da ga ovdje držim dok ne završim ovaj vlog. Eto, drugari, to bi bilo ukratko kako se je proteklo. Ono što ostala sam dužna da vam kažem, dobio je i antibiotike, što je i normalno. Sutra ne trebamo da idemo po novu dozu antibiotika, tako su mi rekli, tako da eto, ostalo mi je samo dobro da se probudimo i onda možemo da ručkamo, da se mazimo, pijemo vodu i sve ono što redovno radimo. Za nekoliko dana, naravno kad se Jelly potpuno oporavi, ja ću ga voditi u njegov novi dom, tako da ću vam i to snimiti, ostanite, ono što ćete gledati naravno u nastavku jeste naš odlazak u njegov novi dom. Drugari, prošlo je par dana od Jellyve kastracije, on se dobro oporavio i vreme je da polako se pakujemo i da ga vodim u njegov novi dom, idem za Novi Pazar, sve vam snimam, nemoj da brinete, sve ćete vidjeti. No, htela sam i ovo da vam pokažem, Jelly dobio mali paketić od kompanije Royal Canin, sa obzirom da ide u novi dom. Šta mu za početak treba? Pa naravno posip, šta drugo, hrana za dlaku i kožu. Vi znate da je meni ovo jedna od najomiljenijih hrana kad su u pitanju siberske mačke. Također tu su i dve pastice za kontrolu dlaka. Naravno radi se o podugoj dlaci i gastrointestinal, odnosno kontrola digestivnog trakta. I nemojte zaboraviti, 1000 puta sam rekla kada mace i menjaju boravak, odnosno mesto stanovanja, znaju da imaju problema sa stomakom, odnosno sa crevima. Tako da dve pastice idu unutra i jedna publikacija i prospekt da čitaju malo. Eto, to je to, idem da spakujem Jellyja i krećemo za Novi Pazar. Ej, gospodine! Ajna, ovo je mali poklončić od kompanije Royal Canin, tako da imaš sve ono što mi koristimo. Već si ti upoznata sa svim, je li tako? Ovo ti je Biokast Bianco Fresh. Za dlaku i kožu, dušice moja mala. E, ovo su ti super knjižice. Da, to ste delili. Jel da? Da. Jel tebi nisam dala, jel da? Eto, a sad imaš. Ovo je Royal Canin prospekt. I ovo su ti dve pastice. Hvala. Za izbacivanje dlaka i gastro. Tako da, Jellyka, To je dobro doći. Jeli, si vidio, sve je to za tebe. O, lučko, bela moja. Znači, fantastičan poklončić. Oj, mnogo stvari se mačke dobile. Još što je dobar tunel. Jao. Evo, ovo u Beogradu nema. Hvala, ovo stvarno nema. Džilika, Džilika. Jao, ovo je čoto neka ženkica. Prelep je. Hvala tu. Joj, gomila stvari. Mačke. Ovo znam igračkicu. Odlična je, odlična je. Kad ste kupovali igračke. Jest. Kojak, kojak. Ovo će sigurno dopasti mačićima. Jao, i ovo. Lepa boja. Sviđa mi se boja. Dođi te ljubim. Hvala, dođi te. Hvala ti puno. Mačke, stiže iznenađenje za vas. Drugari, nalazimo se u Novom Pazaru kod Ajne. Ajna je novi vlasnik Jelly-a i ja sam mnogo srećna što sam te pronašla i što si mi se javila, hvala ti. I mislim da je ovo idealan trenutak da odjavim vlog. Zapravo, neću ja, nego će gospođica Ajna odjaviti. Izvoli, draga. Svi se subscribe-ujte, lajkujte i komentarišite ovaj video. Ljubimo vas, hvala što ste gledali, nam se uživali, nas da jesmo definitivno i veliki pozdrav iz Novog Pazara. Ćao! Ljubim te, ćao!